Draga braće i sestre, Bog se javi! Majstinu se javi! Bog se javi! Majstinu se javi! Bog se javi! Majstinu se javi! Bog se javi! Slavu slavi, draga braće i sestre! Danas smo se okupili ovde da vidimo ove hrabre ljude koji plivaju ka krstu, a znamo, draga braće i sestre, da je krst za nas pravoslavne simbol pobede nad smrću, simbol junaštva. Svi naši veliki vladari, noseći krst, osvajali su najveće borbe, čuvali i branili naš narod i našu pravoslavnu veru. Zaista se divim ovim kandidatima koji su plivali za krst, jer je voda hladna, ledena, ali njihova vera je jača i od te hladnoće. Takva vera, Bože, daje da se što više razvija u našem narodu, da budemo jedinstveni, složni, da se Bogu molimo i da Gospod da svako dobro svakome od nas, svima u ovom gradu i u ovoj zemlji. Amin. Bože, daj. Amin.